Pobednik Kupa Radivoja Koraća za 2022. godinu je Crvena zvezda, kao i prošle godine. U finalu Crvena zvezda pobedila Partizan sa 85-68. Sa nama iz tabora Partizana za večeras gospodin Željko Obradović, trener Partizana. Gospodine Obradoviću, evo želimo komentar. Izvolite. Da, dobro večer. Želim da čestitam ekipi Crvena zvezda na zasluženoj pobedi. Od prilike to je bilo ono što sam ja najavio sinoć da je Crvena zvezda izuzetno iskusna ekipa i da se zlati kako je igrao u finalu. Mislim da su moji igrači izgoreli, da nismo bili čak na ovom na koji sam ja očekivao da ćemo možda moći da budemo. Nadam se da će nam ovo iskustvo pomoći u svakom pogledu. I u pripremi utakmice, i u klubu, i u timu, i meni kao treneru, i igračima. Znači, na svim nivoima moram da razmislim zbog čega smo izgledali ovako kako smo izgledali. I naravno želim da uputim najveću moguću zahvalnost našim navijačima koji su bili fantastični i koji su i pored ovako poraza na kraju bili u stilu i pokazali još jedan zbog čega smo igračima. Kolege, možemo li pitanje? Izvolite. Ako možete jedan komentar za učinu... Ja, vi ste? Nikola Šikovac, prva tvrstva. Ako može jedan komentar za učinu domaćih naših košarkaša večeras. Čini mi se da su stranci imaju dosta bolji interes. Ja vodim košarkaški klub Partizan, gde uopšte različite na koje stranice, koje ne znam šta. Ako su vas stranci, za mene su moji igrači. I svi su isti. Željko, molim vas, prosim, predstavite. Ja sam Pavunović iz Pirota. Vi ja se znamo u jednom društvu sa Karijem smo bili. Kada ste došli u Beograd, onda je to odjeknulo. Malo te ne čekalo da se završi prvenstvo, da se Partizan prošeta, dovodili ste poznata imena, sve je to nekako medijski delovalo, tako da samo treba da odigrate. Zvezda vas je dobila u prvenstvu, dobila vas je i sada. Gde je problem? A vi radite za koga? Molim? Za koga vi radite? Ja imam svoj portal i svoj radio. Nenad Paunović iz Pirota, novinar 40 godina. Hvala lepo. To što ste me pitali, to, za to treba nekog vremena. Ovo je početak sezone koja je prišao. Za jedan tim koji je oformljen i koji ima u odnosu na prošlu godinu tri igrača iz tog tima, imam ubedljivo najmlađi tim u Evropi. Ubedljivo najmlađi tim u Evropi. I ja samo kažem da sam izuzetno zadovoljan kako moji igrači rade i kako se ponašaju. I još jednom sam rekao, nadam se da će ovo finale da nam pomogne svima, na svim nivoima. U klubu, u timu, meni kao treneru i igračima. Da vidimo što su razlozi i da nastavimo dalje, to je jedini put. Na čovjeku iskustvo u životu pomaže. To što vi kažete, ako neko očekivao, to su problemi, ima svak pravo da očekuje. Ja znam koliko je težak posao i kakav je posao, gde god da sam radio. Tako da samo rekao sam igračima u slučajnici, prvo finale. Prvo finale, sreće smo zadovoljni da smo ušli u situaciju jednom finalu. I nadam se da ćemo se boriti i na ostalim frontovima da dođemo do finala. To je bilo fantastično. Kako god, ispred nas je mnogo utakmica u oba takmičenja koje imamo u Eurocupu i u ABA ligi. Sad imamo pauzu i sagledat ćemo još jednom sve što se desilo, pa ćemo nastaviti. Još jedan detalj, to je kao u školi. Zvezda vas je u svemu nadigrala, a vi ste svetski broj jedan ili nešto tako. Vi ste danas izgubili i odlučite. Šta je nešto tako? Imate kažete šta je tako, onda recite šta je tako. Pošto ja imam ime i prezime, imam neke parametre po tome kako sam. Naprimer, danas mi je bilo tek 61. finalu života. Tek 61. onako, sad mogu bi da vidim, verovatno, da vi pošto se bavite time, vi ste novinar, pa nađite ko ima toliko finala. Nađite nekoga sledećeg, vidimo koliko ima finala. Mi govorimo o ovoj utakmici večeras. Vi govorite o tome o čemu god hoćete. I govorite o čemu hoćete, ja ću govorim o čemu ja želim govoriti. Tako da hvala vam na pitanje, super sam pitanje. Uvredljivo je sa 17 razlike izgubiti od Zvezde. Ništa nije uvredljivo, gospodine, u životu. Da li je 1 ili je 17 ili 27, nikakve veze nema. Kad izgubiš trofej, izgubiš trofej. To sam rekao igračima juče kad smo ušli u finale. Da li smo dobili s 2 ili 42, apsolutno je sve jedno, igraš finale. Ali škola se plaća. Škola, mladi ljudi moraju naučiti. Ja sam je plaćao kao trener isto.
ovog puta. Na sreću mnogo više sam pobeđivao nego sam gubio, ali ovog puta je bilo tako. Još jednom završena pobeda Crvene zvezde. Želim vam dobro zdravlje. I ja vam još više. Hvala kolegi Pavloviću, imamo li još pitanja? Samo se predstavite. Stefan Petrović, Blitz Sport. Crvena zvezda se limitirala početak na svega dva poena iz tranzicije, što je u sadašnjem delu sezone bilo na znatno većem nivou. Koliko je nedostao Smajlević večeras u rotaciji, obzirom da je LSR, samo što je bio Rovit, odigrao izuzetnu partiju, ali svakako da bi Smajlević bio još jedno telo više u reketu i sad, pričati o tome da je Smajlović neko ko je vjerovatno trebao bude bitan igrač, znači kako kad smo prošli ponedeljak počeli da spremamo klub, slika na treningu je bila totalno drugačija, odnosno na ovu sliku koju smo imali večeras na finalu. Sve neke stvari koje smo pokušavali da pripremimo, jer smo imali ideju i znali smo da će to vjerovatno biti finale Crvene zvezde, mi smo se bavili upravo sa zvezdom. Ali, nažalost, ušli smo u probleme da je Zagorac na klupi čovjek bez treninga 7 dana, da je Lesor bez 5 dana bio bez treninga, desilo se to što se desilo s Smajlovićem. Juče da se povredio, e sad kako se povredio, sad to treba da uzme da pogleda video kako se čovjek povredio. To je također deo ovo što ne bih. Kako se povredio? Kako se desilo večeras na utakmici da se da igraču bude bolno na nos? I da stretira po nogu. To su također stvari kojima ćemo da pričamo i da u budućnosti provedem računa. To je sigurno. A u pravu ste, nismo imali tranziciju, nije sigurno razlog to što nije igra Smajlović. Nije sigurno razlog, su bili ostali igrači, otvorili smo utakmicu slabo, otvorili smo utakmicu na način kako smo pripremali odbranbeno. I to je odbranbeno prvih par minuta iz Novog Vodora. Nažalost, Zvezda je pogodila u tranziciji i dala neke lajke naše tranzicije. I to je onda problem. Kad se u ostatku ekipa koja zna da igra pošto Crvena zvezda je izuzetno iskusna, igrala je i bila je utakmica u kojoj je još jednom čestitke njima na svemu što su radili večeras. Hvala, da li ima još pitanja gospodina Obradovića?